Maloprodajni objekat Gomex Total već 10 godina uspešno posluje na teritoriji grada Zrenjanina. Tim povodom u ovom objektu u nedelju 4. decembra organizovana je proslava rođendana koja je između ostalog podrazumevala i brojne pogodnosti za kupce, pre svega cene koje su pristupačne svakom džepu, a za najmlađe posetioce organizovano je druženje sa animatorima, klovnovima i maskotama. Kompanija Gomex 2016. godinu će završiti u skladu sa planovima koji su definisani krajem 2015. godine, a posebno ističu niz kapitalnih ulaganja kao što su otvaranja velikog broja maloprodajnih objekata. Marketing menadžer kompanije Gomex Nedeljko Golušin u izjavi za naš program rekao je nešto više o ovoj proslavi i poslovanju ove kompanije. Obeležavamo rođendan maloprodajnog objekta Gomex Total. Ni ove 2016. godine taj rođendan nije izostao. Naravno da je on, obzirom da je 10. jubilarni, drugačiji, malo u odnosu na sve prethodne rođendane, nisu izostali naši prijatelji, naši dobavljači koji su nam se pridružili na proslavi 10. rođendana Gomex Totala, ali takođe moram da kažem da svega ovoga naravno ne bi bilo da nije naših potrošača. Upravo iz tog razloga smo mi njima za 10. rođendan Gomex Totala pripremili niz zanimljivih, kvalitetnih i fantastičnih akcija, cene koje zaista mogu da se kojima možemo da se ponosimo i koje su prilagođene, mogu slobodno da kažem, svačijem džepu. Ono što je svakako najznačajnije istaći na kraju ove 2016. godine je da i Gomex Total u Zrenjaninu, i Gomex Total u Šapcu, ali naravno i svih ostalih gotovo 140 maloprodajnih objekata u 2017. godini će biti na onom istom zadatku na kojem smo u prethodne 22 godine od kad Gomex postoji, a to je da zadovoljstvo kupovine u našim objektima bude još veće i još bolje. Ovom prilikom želim svim našim potrošačima, želim svim gledaocima da čestitam predstojeće novogodišnje božićne praznike, da im poželim puno zdravlja, puno sreće i da im naravno kažem da je kompanija Gomex i u narednih 365 dana njima na usluzi, da želimo da komuniciramo sa našim potrošačima, da nam se obrate sa predlozima, sugestijama, kritikama koje su naravno uvek dobrodošle i da u 2017. godini takođe se drže one stare oprobane maksime šešir na krivi, lakše se živi. O tome koliko ova kompanija dobro posluje najbolje govore komentari zadovoljnih kupaca koji su u velikom broju posetili ovaj maloprodajni objekat. Jako sam zadovoljna, stalno tu pazarem, ja i u komšiluku sam. Zadovoljna sam. Odlično, sve imaju lepo i sve kod nje kupujem. Jako je lepo. A danas posebno? Pa uglavnom ovde i pazarim, ne idem nigde. Tu mi je najbliže i najpovoljnije. Svakog dana pazarim, odlično. Zadovoljna sam, da. Sve je dobro, s karticom puno popusta, veliki izbor, sve pohvale. Svaki dan, po 3-4 puta. I jesmo, naravno. Cene su super, imaju dobro sniženja. Pa dosta često pazarim, prolazu sam, imam motorizovana sam i onda za čas stignem, a evo danas je ovde slavlje i obavezno mi je da posetim i da vidim šta ima i tako. Volim gde su prostrani ovi marketi. Zadovoljna sam, kako da ne, uvek ima neka akcija, uvek ima sveže voće, povrće i tako. Rast i razvoj kompanije se bazira na daljem širenju maloprodajne mreže na teritoriji Vojvodine i ostatka Srbije. Gomex svojim potrošačima svakodnevno obezbeđuje bogat asortiman kvalitetnih proizvoda po izuzetno povoljnim cenama. Posebna pažnja posvećena je obučenoj radnoj snazi koja svakodnevno stalnim potrošačima na profesionalan način obezbeđuje prijatnu kupovinu. Iz tog razloga Gomex prati slogan "Vaš Gomex popravlja raspoloženje".